Subota. Ja dolazim svako jutro vrlo rano ovde. Imam sastanak sa mojim službenicama koji dolaze malo kasnije. Organizujemo rad u ogranku. A u sve vreme, pre i posle tog sastanka, ja se bavim matematikom. Matematika je moje osnovno zanimanje i sve ostalo su samo dodaci toj priči. Akademik, profesor dr. Stevan Pilipović i moja priča. U novom terminu, subotom, u 22.30 na RTV-u 1.